I veliki pozdrav svima ljudi, Moks ovdje i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Posle 100 godina vraćamo se ljudi tačno pred novu FIFA u stvari izvinjavam se, nije više FIFA bla bla bla. To već svi znate, ali nema veze, svi ćemo i dalje da je zovemo FIFA jer joj je tako suđeno. Ljudi, ulazimo u FIFA posle, zaokružit ćemo ga na godinu i po dana, iako je malo manje. Ovdje imamo dva akaunta koje mi je našao na mailu, nemam pojma kako. Jedan akaunt je over 0, a drugi je 115, tako da eci ti si mali zec, bla bla bla, idemo na over 115. Iskreno ne znam, mislim da to i prošli put kad sam se logovao, mislim da mi isto tako ponudilo. I kada sam rekao, dok se učitava igrica, moram da vam priznam, kada sam rekao da nisam igrao, odnosno nisam ulazio toliko dugo, zapravo sam slagao. Zapravo sam ušao u igricu pre jedno mjesec i po dana kada su se delila dva free igrača, onda sam je tada instalirao na telefonu i pokupio sam dva igrača, između ostalog jedan od ta dva igrača bio Messi. I to ćete sada vidjeti, ubacio sam ga u tim, ušao sam u jednu partiju i izgubio sam tipa fazon 0:12, 13. Prikazat ću to na ekranu ako budem našao, a mislim da imam sačuvano jer sam slao Stefanu. Ovdje sad brdo nekih nagrada i sad ćemo da vidimo od 115 overala koliko ćemo na kraju ovog klipa imati. Opa, ovdje će mi dati nešto odmah u startu. Da li ovo Cristiano Ronaldo izgleda? Jeste, ne, nije. Ronaldo ne igra za Milan. Rafael Leao, ne znam, iskreno nisam ni vidio zbog čega sam ja dobio ovog igrača. End of season reward, ok, nisam igrao, eto dobio sam 900 challenger tokena, nekih 3000 transfer itema, to već znam šta je, i 8 miliona coinsa, što je prilično dobro. Nećemo gledati opet animaciju, opet idemo dalje. Biće ovdje dosta nagrada, to mi se sviđa. Inače, za početak neće biti, da li je ovo Haaland? Jeste, idemo, Haaland 108, verovatno nije najbolja kartica Haalanda koja se može dobiti, ali nema veze, 108. Ja čekam da vidim svoj tim jer sam ga zaboravio. Ok, 200 miliona, Saliba. To je dobro, pretpostavljam, iskreno nemam pojma. Ovo je 110, 20 miliona, dobro, idemo dalje. Eder Militao, ja se izvinjavam. Dobro, dobili smo i njega, imamo i CB, idemo Medina. Iskreno ne znam čemu ovi igrači, ali FIFA je rešila da me oraspoloži pred povratak, jer sad ću igrati do izlaska nove igre, nove verzije ove igre. Onda ću naravno nastaviti, za početak neće biti facecam, ali tako je bilo i prošli put kad sam se vratio, tako sam isto par klipova igrao, odnosno par klipova snimio bez facecama i onda sam se vratio sa facecamom, tako da ću i ovdje isto tako. Sada, ono što ste svi želeli da vidite kako izgleda moj tim, znači dobio sam Mesija i dobio sam Ibrahimovića, čini mi se, mislim da sam ta dva igrača dobio. Kao što vidite, tu su igrači iz mog, ko me je pratio tada zna da su to bili moji igrači s kojima sam ušao u FIFA Champion i praktično odmah nakon toga prestao da igram, odnosno još par puta sam možda ušao, ali jednostavno sam, igrica mi blejala na telefonu, a nisam mogao nikako se nateram da igram, samim tim je nisam ni snimao. Dakle, da vidimo šta smo mi, ajde vidimo auto build, da vidimo, neka mi chemistry change, ajde da vidimo, neko baci ove igrače koje sam dobio. Znači, Ibrahimović je stavio na CM, što nije dobro, ali chemistry je 100, što je ok, tako da ne utiče na chemistry. A CB je stavio, daj brate me zezaš da si CB stavio, a gle ovog stavio na desnog beka. Dobro, definitivno neki igrače tu svakako ću promeniti, golmana ću sigurno promeniti, Milinković Savića, znači onako više ne igra u Italiji, tako da ćemo ga, šalim se, definitivno ćemo njega zameniti, ali ovo sam čisto ušao da vidim zajedno sa vama prve utiske. Vidio sam da je Vlahović bio na početnoj strani, sad ne znam da li se to umeđu vremenu promenilo ili oni dalje, pa se ovi igrači menjaju. Dakle, imamo ove neke
free nagradice, možda dobijemo nešto, mada verovatno nećemo. Dobro, ovde reklame, to nećemo sada da gledamo svakako. Igram na LT playeru na kome nisam namestio komande, tako da svakako mogu da uđem sad u partiju, jer to ne bi mogao nikako da kontrolišem. Nisam namestio, to ću za naredni klip da uradim. Ok, dobili smo još malo coinsa. Sad, ja bih hteo da mi vi u komentarima, ukoliko ovaj klip bude došao do nekoga, da mi pišete šta je ovde najpametnije, kako imamo ovde za 50 FIFA pointsa, možemo nekog Founders igrača dobiti, što je, brate, ono, evo Haaland 120 Messi, ajmo, mislim, ajde da ispravamo sreću, što ne, mislim, možda će sada FIFA da me časti, s obzirom na to da baš dugo nisam igrao i ajde da bude neki igrač koji je bar 116, 117. To je bilo cool. 100 coinsa, 1 club point i 109 Murillo. Ali dobro, par sad imamo desnog beka za početak, više ne možemo da kupimo to. To je loše. Aha, naredni je... Da, sad sam u stvari provalio da u stvari ovde je pisalo 1%, znači imao sam samo 1% da dobijem igrača od 114 do 120, tako da nije ni čudo što sam dobio 109 igrača. Što imamo ovdje, imamo za 500 FIFA pointsa, neki popust, ne znam šta je ovo. Aha, u 10 kupovina možemo dobiti od 111 do 120, aha. Dobro, FIFA je ostala ono klasična FIFA, znači trude se da izmuzu šta mogu da izmuzu, ali od mene danas bar neće ništa dobiti. Da, ajmo da ubacimo u tim, ajmo da ubacimo ovog desnog beka, CB ćemo, ajmo stavit ćemo CB ovde, stavit ćemo desnog beka tu gde mu je i mesto i 120, znači od 115 do 120, ali dobro, imamo igrača koji nije na svojoj poziciji. Evo, pišite da li je pametno da sad kupim nekog od ovih igrača ili je možda može da se otključu u nekom eventu, neki golman i to. Od 115 do 120 jako brzo. Znamo šta je ovo Balkan Riders Liga, naravno svi su izašli, ne znam da li ovo znači da je online Nukas ili to je dobro pitanje, pišite. Ovo je sivo, to možda znači da nije online, a Nukas je možda online. Da li će prihvatiti, a u stvari ne mogu da igram svakako, nemam komande, ali to ću isprobati kasnije kad namestim komande. Eto, to je to, ne znam ljudi, ovaj klip biće oko 10 minuta, ja se nadam da ste uživali i ovo je naravno samo jedno za gre. Ok, 300 skill boostova, šta, tačno 3 sati noću, verovatno je reset u 3. Da, neko mi je rekao da je reset u 3, da nije više u 9 kao što je bilo ranije. Verovatno s ovim skill boostovima možda bih mogao još neki igrači tu da upgradeujem, ali to neću sada da radim. Pišite šta je najpametnije, kako da što predignem ovu ocenu na neku veću, šta je najpametnije, šta je dobro da kupim. Kupit ću definitivno Star Pass, to je ono što sigurno planiram, imam još 23 dana i mislim da bih možda i mogao, ako bih igrao svaki od ovih eventa, svaki event svakog dana, mislim da bih mogao možda da stignem do kraja, da dobijem što više mogu ovih nagrada i to će vjerojatno značiti za naredno izdanje FIFA da bih startovao sa jakim timom, jel tako? Tako da pišite šta je dobro da se kupi, šta je ovde dobro da se radi generalno i to je to, šta da vam kažem, nadam se da ste uživali u ovom, ajde da kažem, povratničkom klipu, onako malo iznenađenje za sve one koji nisu znali, za sve koji su znali, eto, ispunio sam obećanje, tako da idemo dalje, vidimo se i do narednog klipa, znate ono naše, pozdravlja vas, znate već ko, mislite o tome, Mox Rider, ćao!